Ajde, Sakit ko ćemo sve sad ima Wood platio. NPC? A Bruno se podrignuo. Joj, joj. Marvin, ti normalan? Šta u? Ja pišem poruke. Što je skoro umro, ne ukratko. Šta ti ubio? Nisam ga ukrao. Kako ga nisi ubio? A šta jesam? I got you. Pa Marine! Šta je? Pa koji kurac, rekao sam da dola... Dođi Genka, ti odeš ša, ej! Što pričaš, ti je stirio koliko healtha ima? Bilo bi lijepo da dođem Genka, pa onda mi nemoj reći da dođem Genka. Pa da u to vrijeme sam ja mogao, nisam da rekao da dođeš da Genka, nego da dođeš vama. Dolazim, dolazim, sretan ustr da ti kažem. A, sretan ustr, sretan ustr, ne vidim da. Umri. A, speed. Rengar je stalno ovdje, već treći. Aj, vulnerable, dosta mi da. Daj, dosta mi da. Ide na mid, daj. Le place. Ne. Ubit će tebe. Koga će ubit? Neće ubit. Stop. Oh my god. Vidi, ajde, ako ne umrem do 10, ne znam. Dati mi 10 kuna, sam rekao. Testi su usta ti zabio. E ljudi, ovo je nova epizoda besmrtnog Marina. Ovo moj da možda. Da bo ti snima. Čekaj da upali u prav. No to, Marin. Jes, Marin je i dalje besmrtan. I ubio je. Sad ne samo da je besmrtan, nego i smrtan. Ovo je valjda. Parti. Evo me. Vrati se, ne skakaj. Vratimo se sada na ringuru. Zašto sam zero parti? Nema ni pizza, ljudi. Bravo, Starke. Good job, Starke. Report, samo baby stamina. Evo, par, daj mu bit five. Aj. Ne, multi. Jedi se. Jes, preživili smo. Dolazi nja, Genka. Ljudi, nemojte spavat na moj Genka. Na, multi. Ti se u grmlju, vjerojatno. A motherfucker. Dobro. Aaaa, kakav dan. Ne budi greedy. Besmrtni Mario. Ima multi za... Ne, pomozite mi. Besmrtan. Jedan ti se. Fak, sad si me uveo stupicu. To bajka. Ma meni se čini možda da... A nije. Hvala Marine, uveo si me u smrtnu zamku. Tako je zvao možda. Starke krade, Starke ima više farme od Marine. Starke teksa jebote, pa ne mogu ti uletit u lane trošiti teksti da ti nešto da uzim. Ali jesi li išta učinio mom ljudi? Ti si ko naša vlada, nek se ne radi sa uzima, s nam porez. Ma nemoj, ja. Pa neću daj vat turet onako. Vidi, bojta. Daj vaj to čovječe. What? Ajme. A, pati. E, nema fiza, pati. Daj šta steni. A šta ti šepaš koji kurac? A vidiš da imam papu, da sam bogan koji ima pticu na rameni. Oh, fuck, ja bježim čovječe. Ja ne želim biti dio ovoga. Kome da pomognem? Pa meni voli farme, pa farki gledaj. To ljudi, pa divan je farme. Kaže on sa 15 farme. Ne. Nema multi. Ima. Nema multi. Vidim u zelenu točku. A 22 sekunde cooldowna. Aha. Uvijek. Oh my god, I did it. Hajde, kako treba. Ne. Ne, znači kako bio full dobar jungler. Ko bi bio dobar jungler? Pa je, pa nisi da znam. Kako?
da je jungle grave. Znam se, znam se, da, da, on je full jak. Opa, kom treba pomoć? Meni. Ništa, to da. Vidi mapa RTA, ja želim. Čekaj, čekaj, šta će doći, samo da ubijem ovaj pa. Zar nije to logično, logično. Fuck, opet ja u zid. Ubite njega. Pa kako ovo jadno u jednom pušu pušuje više nego mi u 6 minuta. Da sad nisi ni jedan turret na midu ima. Najdem tvoje ubi ubi. Parki, tvoje ti ćeš umret. Ja od tvajke umrem. Pa iza tvojih leda su ti bili troje i... Pa ti upet se na neko. A već dva put umirem ono. Pokušavam se ultrati. Barano. Parki, uzmi. Uspio sam. Parki. Bye bye. Ne, imam 400 health-a, nema. Smajte, smajte. Oh, ubili smo. Mislim, sad neko da se... Ja. Dobro je moje. Taunta je to. Halp. Nice one. Ako pobjegne jebačno maj. Ajmo na ove dvoje. Ko na nje umro? Moram da se mnogo. Da mi iz... Vejni. Pet minuta. Šta ću ja sada jebati? Vidi ovo kako paničari, pa nemoj bit pusi pa jednom odi i pucat. Pa nemoj sad leti. Evo ga. Ko me zonja? Dugo je report ven, a svi ću naravno filmu da se.